Pre svega bih hteo da pozovem sve ljude dobrog srca i da napravimo još jedan u nizu turnira koji su već postali tradicionalni humanitarni, koji se igra za malog Aleksu. Predviđen je turnir da bude 3x3 i pozivam sve ljude koji su voljni da pomognu bez obzira da li su fudbalski nastrojeni ili nisu. Znači u principu biće predviđeno nekih 30 ekipa da bude i u četvrtak od 4 sata će da se to dešava sve u sportskoj hali u Šidi. Turnir je humanitarni, kako samim tim mogu da učestvuju svi i neke i mlađe kategorije i stariji i rekreativci i svi. Znači predviđeno se igra 3x3 s tim što pored ekipe od trojice možda bude više učesnika pa da mogu da se menjaju. Predviđeno je da se igra od 4 sata pa do dok ne zavisno, zavisno tamo neki, zavisno koliko će biti ekipa. I igrat će se po principu otprilike 10 minuta po utakmici, da bi se to što, pošto bude puno ekipe, da bi završili neko normalno vreme tamo do večernjih časova. Što se tiče uplata, predviđeno da bude 2000 dinara po ekipi i znači, pored toga, trebalo bi da na ulazu u halu imat ćemo jedan sto sa humanitarnom kutijom i tu će biti još neke predviđene da budu neki privesti koji će isto biti, koji se prodaju vezano za humanitarnu akciju i bit će piće koje se prodaje, sav prihod od prodaje pića isto ide, znači, za sredstva za malog Aleksu.